Ćao svima, danas ću da vam pokažem kako da podesite da se neki program pokrene zajedno sa Windowsom. To sam inače pitanje dobio zbog onog juče klipa, tako da evo kako ćemo to da uradimo. Inače, ovo smo već zapravo i pokazali u onom klipu kako zakazati neki događaj, tako se zove klip, ali ovo je daleko jednostavniji način i više je orijentisan baš na ovo, ono je generalno za bilo koji događaj. Ali idemo da pokažemo. Dakle, idemo na Start, idemo na All Programs i samo nađite gde je vaš folder Startup. Evo ga ovde u mom slučaju. Idete desni klik i Open. I ovde sada pokrenete, to jest ubacite prečicu od toga što želite da se pokrene. Konkretno, mi smo juče uradili Photoshop, dakle, evo ja ću ovde sa desnim klikom, dakle, sa desnim klikom prevucite i samo Create Shortcut Here. I to je to. Znači, završili smo jednostavno, sada kada budemo, naravno možete izađete, sada kada se bude sistem ponovo pokrenuo, on će na samom startupu pokrenuti i Photoshop. I to je to.